Ovdje sad imamo šta? To je neka šolja puna, puna čega? Pa ja bih rekao dobrog, specijalnog, izuzetnog čaja. Vrlo jednostavno, šta je tu? Pa tu je kopriva, tu je žalfija, tu je crni luk, tu je list volbera, tu je nana. I zaista dobije se izuzetan, izuzetan čaj. Pravi, pravi. Ovdje je to sipano i sad ćemo da se lepo okrepimo, da se osvežimo. Dakle, domaća divlja nana, divlja zapravo nana, pa tu ima kopriva, žalfija koja se kuva 3 minuta posebno i crni luk, ljuska crnog luka. I onda to zaista bude jedan dobar, dobar, kako je lepa boja, kvalitetan čaj, jako zdrav. To je to. Kopriva, lekovita, samo tako. Šta da vam kažem? Veliki pozdrav za ovaj dobar, dobar čaj. I to vam je to, ljudi. Vidimo se, čujemo se. Pozdrav. Idemo dalje. Ostajte zdravo. I hvala, hvala što pratite Dejan Čupa Art. Subscribeujte, dakle, lajkujte, širite, da ovaj kanal ojača. Jako je bitno da kanal ojača, tako možemo više pomoći. Vidimo se, čujemo se još jednom iz kišnog oblačnog Valjeva. Zdravo, zdravo.